brate moj! Evo, opet me neko zove Unknom, gledaj ovo. Ko ima broj moj? Ko je Lezo proširio broj? Dobro večer. Dobro večer. Ne sjede, šta radiš? A ko je to? Unknom, piše mi Unknom, brate. Što me zoveš ovako, brate, u kasne sate? To blokirao si me na običaj. Šta da? Blokirao si me na običaj. Pa ima da ti sad proširim tvoj broj ako budeš još jednom zvao, jel ti jasno? Aj, Pa brate, proširit ću tvoj broj i prijavit ću te policiji. Pa koji problem imaš ti sa mnom? to nema problema. Pa šta me zoveš, brate, ovo je privatno, ja ovdje, brate, sa ženom imam decu, 3 dece, ti me zoveš, brate, koji ti kurac, bre, majmune jedan. Šta priča? Šalim se, batonga moj, molim te, nemoj nikom da šalješ moj broj, ljubite, brate, znaš koliko te ja volim. Kaki bre, nema niko. Odakle ti, evo, samo mi reci, odakle si ti dobio moj broj, primjer ti dajem. Dok lik dovedem u sela. Aj, daj mi broj od tog lika iz sela što ti je dao broj, molim te. Ma, nema problema, meni samo da... Kako se zove lik koji je dao moj broj, aj molim te mi reci. Marko. Marko, kako se preziva? Primjer ti dajem. Kako se preziva? Kerkez? Sad. Reci mi. Aj, A kidaro malo, koliko imaš godina? Primjer ti dajem. 13. I ti mene zoveš 13 godina, ti mi mafijaš na Whatsappu, pišeš mi neka mafija. Jeste. Kaka si ti, brate, mala djebola. Šalim se. Zezam se, batoni, ljubite, brate, volite, izvini, molim te što te vređam. Znaš kako, brate, nije lepo da me zoveš privatno tako, znaš, to je malo loše. A šta ćeš, što je? Ljubite, brate tvoj. Eto, viš. Respekt. Ajde, čujemo se, ljubite, brate. Aj, čao. Dobro, dečko, malo sam se zebao. A znaš zašto, brate, lik mi napisao nešto, javi se špageta mafija. Evo, javi se špageta mafija. Hoćete da vidite? Evo, gledaj ovo. Evo, javi se špageta mafija neka. Kaka mafija, jebote led. On mafija 2020. Lajkte ljudi stream, opa! Imamo 3500 lajka.